Ćao ljudi, danas ću pričati o bušnim gumama. Odaću tajnu koju proizvođači guma, proizvođači bicikala, profesionalni biciklisti i svi ostali kriju od vas stotinama godina, ali ja eto znam. I kako da izbegnete da vam se buše gume, kako da nemate bušnih guma. Tajna je u sljedećem, gledajte kuda vozite. A ozbiljan sam, ne šalim se, znam da zvuči možda previše lako, banalno i slično, ali evo sad jedan potpuno nenaučni metod. Ja često nalazim razne alate, švajcarske noževe, pare i svašta drugo po zemlji i kad idem peške i kad vozim bicikl. I to je u suštini zbog toga što stvarno aktivno gledam kuda idem i obraćam pažnju. I obraćanje pažnje na to kuda se vozi omogućava da izbegnem stakliće, komadiće, eksera, metala, oštih i to, uglavnom to svetluca. Trnje isto se da uočiti često. Tako da, moji prijatelji koji nikad ne nalaze takve stvari na putu, obično imaju i više bušnih guma i češće. Sad, kažem, nije naučni metod, ali eto, uzmite sa rezervom. I koji uvek morate trpeti buku u pozadini, pošto radim u garaži sad, izvinjavam se. Uglavnom, to je prva stvar i veoma efektna. A još jedna stvar zanimljiva sad vezano za bušenje je zašto se češće buše zadnje gume. Ajde, to probam da demonstriram. Ovo će da mi gumi jedan veliki ekser, da se lepo vidi. Oštre stvari su obično takvog profila da ne mogu lako da stoje uspravno, da se nešto u njih zabode. Uglavnom će ležati na podlozi položeno. I kada prednji točak pređe preko toga, taman može odignuti to onoliko koliko treba da odskoči da se zabode u zadnji kada on ne ilazi. Tako da se zbog toga češće buše zadnji točkovi, osim ako vozite u predelu gde ima onog babinog zuba, puno, to je onaj trn što ima nekoliko, u različitim smerovima trnova izbačenih na sebi kao loptice sa puno tih iglica. I on je takvog oblika da onda kako god da legne, uvek neki od tih trnova stoji ka gore. I kad vozite takvim predelima, onda će obično prednji točak da pokupi većinu toga i da ostane na njemu, jel? To sam imao priliku da mi su u jednom prolazu dva, tri takva zabodu u prednju gumu, a da zadnje ne bude ništa, jel, na par metara. Zaštita od toga je da postavit ću sliku i latinski naziv te biljke, pa da možete da vidite kako izgleda to, da prepoznate, pa kad vidite da to raste blizu puta, da onda kad ste negdje u šumi, da li da gurate ili da vozite sporije i više gledate, to je sva pamet. Još jedna stvar vezana za bušenje. Zašto se kada je kiša, i pogotovo ako je mokra noć, češće buši gume. Jednim delom je zbog toga što se lošije vidi, pa kad je noć, svakako se lošije vidi, jel, ako nemate baš dobro svetlo na bajsu, a i onda je upitno, a i barica može da pokrije neki komad stakla ili ekser i slično, pa da ga ne vidite, čak i koji ste po asfaltu, ima često bara ili barica. To je jedna stvar. Druga stvar je što kad je mokra guma, voda deluje kao lubrikant i puno se lakše seče guma kad je mokra i ako je nož mokar ili trn ili ekser. Sad ću to probati da demonstriram. Ovdje imam parče gume, da nađem neki deo koji je suv. Evo, ovaj deo je relativno suv. Imam skalpel koji je suv, relativno. I sad ovo ako probam da zasečem. Nisam uspeo da prosečem baš duboko jako. On napravi rez, ali nije baš preterano efektan. Probat ću jako da stisnem. Tek kad jako stisnem, on može da proseče, ali nije baš toliko efektan. A sad ću probati da to sve pokvasim. Ok. Sad je ovo sve mokro i sad ću da vidim kako se, šta se dešava kad sečem. Sad mi je puno lakše proseca ovaj nož, prođe do skroz, kroz oba sloja, bez da ga puno moram pritiskati. Evo, ovo je prosekao, tako da, mislim, ne morate mi verovati na reč, nije nikakav mađioničarski trik, probajte sa nekom starom gumom ili s nečime, ali to je neko, da kažem, fizičko-mehaničko objašnjenje zašto se gume češće buče kad je kiša. I sad vezano za to, da pričam još o zaštiti protiv bušenja, pored ovog stvarno najefektnijeg metoda, postoje gume koje imaju zaštitu od bušenja, kao što su Schwalbe Marathon Plus, recimo, najpoznatije. To su gume, probat ću negde u video sad da ubacim sliku
sa presekom poprečne te gume. U suštini ispod tog gazećeg sloja oni imaju sloj tvrde gume, često i nekog kevlara, ojačane su i po bokovima, da se po boku ne može raseći od nekog trnja ili tako nešto ako naiđete. I te gume zaista jesu teže probušive, nisu neprobušive. Ja sam imao priliku da mi se probuše, naravno, po kišnoj noći, naravno zadnja, ali su puno teže probušive i te, recimo, ako vozite kroz predele koji su puni tog babinog zuba, efektna zaštita su Schwalbe Marathon plus gume, pored toga da baš gledate pažljivo i nosite bicikl kad dođete u predeo, pa da vam se zabode samo u đonove cipela, taj trn. Tako da, to je dobra stvar, a pored toga, postoji još i tubeless guma, ajde to da kažem. Tubeless gume dolaze sa, jel, obično se stavlja ta neka tečnost koja zaptiva, bez toga one baš neće ni dobro da rade i nevezano za bušenje, ali ta tečnost je u stanju da zapuši manje rupe, jer kad dođe u kontakt sa spolja vazduhom, ona se kao stvrdne na tom delu i efektivno zapuši. Ima i neke koje se prodaju za sipanje u unutrašnje gume, kao da štite u tom slučaju, taj neki slime proizvođač, mislim da je poznat, ono zelene boje, slime, jel se zove. Svi ti sistemi nisu u stanju da zapuše veliku rasekotinu ili ako se guma izmesti, ako je tubeless, sleti sa felne iz bilo kog razloga, da se smakne, izgubi pritisak. Uglavnom, ako se guma proseče tako da to ne zakrpi, onda vas čeka ulepljeni, onako sve usvinjeni, da verovatno morate stavljati unutrašnje dok ne stignete do neke garaže servisa pa se to sredi kako treba. Tako da nije sve moguće, a može da pomogne u sve prednosti mane korišćenja tubeless guma i dodavanja tog zaštitnog dodatka unutar običnih guma. Stari fazon je bio da se sipa mleko, samo što to meni odvratan bude miris kad se probuši guma, kad treba se menja, izduvava i nešto, tako da to izbegavam i jednostavno gledam da kupim krštenu unutrašnju gumu i da je zamenim jednom u 10 godina, krpim kad se probuši i to je to. Ako to koristite, gledajte kad parkirate bicikl, bilo koje od tih tečnosti, da ventil bude gore, kako se to čudo što zaptiva ne bi slilo u ventila koji je na dnu, pa da se malo osuši, stegne, pa da vam ventil bude blokiran, da ne može da radi. To isto treba imati na umu. I ima još jedna caka za zaštitu od bušenja, to su neki umeci koji izgledaju kao, ne kao cev tuba, nego kao da ste presekli unutrašnju gumu da je samo traka. I obično su neke radioaktivno zelene, žute boje i tako, koji se stavljaju između spoljne i unutrašnje gume, kao u sendviču. Oni dosta su efikasni da spreče da trnje i ostale stvari probiju i probuše unutrašnju, ali ja lično cimanje mi je to nameštati, ubaciti da lepo legne, da se ne izvitoperi. I više volim ako je baš takva vrsta vožnje i predeli da moram da koristim za neku zaštitu od bušenja, više volim da koristim gume sa zaštitom od bušenja, kao što su te Schwalbe Marathon. Iako su one, mane su im te što su tvrđe, neudobnije, teže se i montiraju i skidaju kad se probuše, onda imate malo više muke, ali to mi je, da kažem, ipak nekako manje zlo kad već to biram, mada je moj izbor kvalitetne, obične, da kažem, gume i da gledam kude idem i stvarno da kucnemo drvo. Nisam imao redko kad mi se desi da se probuši guma, a svakako bi bilo pametno imati način da zakrpite gumu. I mislim da nisam ništa zaboravio da spomenem. Nadam se da će ovo video koristiti nekome. Hvala što ste gledali i pozdravljam vas.